o sa doktor, pa pita naj doktor, je smijenjala pamet, rekao, no je sam nisi želila. Čovjek rekao, da u svom pameti želila mrije. Kako je to pitanje? Znaš šta je mislio tu? Ha? Znaš šta je on tu mislio? Mislim to već da nisam dala. Pa zato ti pitan, kako mu je to pitanje, Bože? Petrino, nisam brala, više smijenjala pamet, nisam rekao, nisi želila mrijeti, kad nisi svoje pameti dolazati. Kaži Zulko, kaži dušo, šta sam tebi ja, ti si Ibro, Alem, kamen, što? Hvala. Pobjegao še kone. Hato, može u provozu makar. Ajde, ba, malo, ajde, gledam, poradim, ona kada gore. Ajde, da u sobu. Neću, ba, ajde, vidi nekom ta roba, ne staji iz sobu. Salam, alik. Ajde, Mašo, vidi nama iše. Iša je god, cura. Šadi. Iša, reci. Iša. A Iša? Ja. A prezime? Bećirović. Bećirović? Ja. Mašala. Znači ima Bećirovića i ovdje. Ima. A Išo moja, ja sam čuo da si najstarija. Pa 91. godina mi. 91. Ja. Ti si znači 33. 33. Mašala. Mašala. Dobro, mašala, ja sam zadovoljna. A obilazite kone? Ja. Naša donjanka. Obilazim. Šta je ona vaša? Dornjanka, ona iz Donje Orlovca, moja i rodica. Aha, a ovo nam je Hata? Ja, ovo je Hata. Je li pravo ime Hata? Ne, bravo. Je li isto prezme Hata? Nije, ota je Hasinović. Hasinović. A ona je znači pobjegla iz Donje Orahovice u Dobrniće. Ja, pa viću rodne greblje, pa viću dobri mi, pa i rodno, ko dobre doveli, bo me iz Donje Orahovice dosti vam godima doveli dobre, rekao pa vas uljudili. Jeste li? Da, ovo su moje Dornjanke. Dornjanke, znači da sjedim? Sjedim. Ajde, hajde, Hoće ovako, hoće ti biti teško kako ja sjedim ovdje? Neće, sjedim. A? Neće, jel? Neće, jel? Neće, jel? Samo ti sjedim. Rekao da tebi neće biti neugodno. Ništa ti, samo ti sjedi. Hvala ti što si prihvatila da promuhavetiš malo sa mnom, da si živa i zdrava. I ti ako Bog da bude zdrav i živ puno godina, da te bude sreta prato u svačem. Amin, amin. Samo zdravlje je najpreće. Jel da jest? Zdravlje je bogatstvo najveće. Nema ništa važnije, kažu od toga. Ništa, ništa. Ništa bitnije. Samo zdravlje. E sad ja tebe evo zatekoh malo tu u ovom, ovo je onaj posebni krevet. Ja. Otkad si u njemu? He? Koliko si dugo u ovom krevetu? Godina, gotovo, evo sad će biti, kako sam nas prodala, sad će biti treći, petog, čekaj, sad će ti kao. Dobro, dobro. Petog maja ljudi je ta rođen dom, prije petog, drugog maja. Da. Drugog maja sam nas prodala. Jesi li za prvi maj janjetinu jela? He? Jesi li jela janjetinu za prvi maj? Ne znam, ima jesmo. Da ti nije naškodila? Nije, nego ja sam upala tam po atlom. Aža. Ja sam tam ko patlu upala, šta je ono mi sam sam eto prebijela i kukove prebila kuk na dvom mjesta da. I ruke i šta doktoru i šivka mi nozi. E, moja Iša moja. Eto sve, sve zdrava, samo jako otvrcu sam se. Samo to što se ubila. Ja. E, deda ti pitam, jel Aiša, ono A, I, nema J? Kako ti se piše ime? Aiša, jel? Aiša, moritu me svakako, Aiša, Aiša, svakako. I to ti je pravo ime, ne? Aiša. Imaš kako drugo ime? Ne imam. Obično, tvoja generacija me iznenadi, kaže, imam ja još jedno ime. Aiša me, znamo mi je rođeno ime Aiša. A djevojačko prezime koje je? Arnaut. Arnaut? Ja. Iz Donje Orahovice. Ja. I onda se ovdje udala i tako sam mogu sa koji ostala na ovih predmeni. Kad si se udala ovdje, prije koliko? 53.
53. Ja, 53. Maša. Znovu me to strašno. 70 godina. 53. 71. 53. kad sam sudala nom. Maša. Koliko si bila u braku sa svojim Bećirovićem? Koliko si bila dugo s Bećirovićem? 27 godina. Pa nisi, ti si udovica toliko dugo? Nije sam ja udovica. Mene ostavio. Oni mene ostavio, našao drugu. I još sam ostala s djecom. Ovdje? Ovdje, ja. Znači nije bilo dobro? Nije, pa eto dok je 27 godina. Pa kako je tebe prevario? 53. Kako te zavede? Ha? Kako te je prevario? Pa ko bi ja tako učura ima magu. I svidio ti se bio? Ja, tako je, 27 godina živili, a što drugu. Koliko si djece zapamtila? Osme rođice i rotla sam. Mašala, jesu... Svi su mi, hvala Bogu, zdravi živi. Moja Iša, moja, pa to je puna kuća. Neka, nemojmo, rastulo se. Čekaj, moja, znači ti si ostala bez čovjeka sa osmero djeci. Ja. Sama sa osmero djeci. Sam ona. Pa to bi svaki sud tebi pomogao. Tu ne mre sud pomoći drugačiji. Moja Iša, moja. Samo kad sam ovo dvoje se odrotoše, počeši se raspati u filmci. Pa ja, svako za svojim životom. Kako je tako, neko se udao, neko ode na poslu, neko se odijeli, neko... Hele, tako, eto. A daj mi kaži sad, znao se broj unučadi? Ha? Znaš li broj unučadi? Ne, znam sve, izbrojčini. Bio mogla je nabrojiti? Imam 19 unučadi, svoji unučadi. Da, tvoje unučadi. A 20 jedno i dvoje, troje preunučadi. Mašala. Svega ja imam očala, sam docim. Jeste li se ikad sabrali svi? Pa nekad. Jeste, pa teško, zato i pitan. Rasuto. To je vojska. Rasuto, nekad uđe više, nekad manje kako kada. Eto. Da. Samo nek se zdravi živi svi da budete, godiko. Eto, ja nisam bio nikad u Dobrnjićima. I kad sam pogledao gore kod džamije, ima jedna hanuma sa štakama. Pitam ja nju, rekao, ko je najstariji u ovim Dobrnjićima? Kaže, Aiša. Nema je, kaže, stariji. Ko je ovdje, pa ne znam. Ko ne pa ne znam. Pa i ona je Hasta, i ona je sa... I možda to nije Hasta, nego pica žena, Romu, kao ona je najstarija. Ona je god stara, ne znam, je bio. Romu, meni neki ona ne huda, to nije kao što... Ali nije sad samo to, nego što ona tebe je pohvala. E. Jest. I ona, sad vidiš, možda ona ne zna da si ti nastradala. Ne znam. Ona kaže, a Iša je dobra, kaže, ono, hodala viče i sve. Jo, hodala sam, od kažem, eto sad, drugog maja, eto sad svi godina. Maš. I ja sam naskrodala drugog maja, eto sad godina. I tako da mi vremena noge odlupto. A kako te služi pamćenje? Fajn, pamćit mogu sve. E, da te onda pitam malo za tvoje Arnaute. Ha? Da te pitam, rekao, malo za život u tvojim Arnautima. Pita, ne, mogu to sve pomoći. Ne, nikoga. Imao, još imao mladi. Koliko vas je bilo kod oca? U mene kod oca? Tako je. Petero nas bilo. Da? Veci, ako pitaš. Jel ko od njih doživio 90? No, mati mi preživio, mati mi umrlo 93. ovaj. Znači imaš... Moja matna. I ti si na mati. Eto, gotov sam. Prestićeš jako Bog, da. Ja. Ja lica hodata, ne mirem hodata. A stiže sve je dobro, samo sam mogu hodati. A mati je 93. A Iša, sad da te pitam nešto. Ja. Ramazan je. 91 ti je godina. Ja. Nastradala si prije godinu. Ja. I čujem, snaha te hvali, kaže, posti mama. Posti, ja ovaj, ti mladiću. Od 12 godina počela postiti. Ja sam imala 12 godina. Da. I s Božijom pomoći nema sam Ramazona, uvijek sam postila. I prvi put sam perčala. Perčala, postila sam sve. Eto, postim, ako Bog da danas, ne znam što pretpostiš, samo bi dom roka. A pretpostiš ako Bog da. Znači, izdržiš? Izdržim. I viš šta, eto, veš, mišli mogli bi opet nastaviti i drugi da ih postila, kad svako jede i oči i jo. Kad dođe iftar, kad dođe... Ja. A ustaješ na sehur? Ha? Ustaneš li ujutro na sehur? Ja. Ustaješ? Ja. Aha. Ja, ustajem. Pa kako, za lijekove piješ li ti kakve lijekove? Lijekove pijem, ja, ali pijem uvijek, ne pijem na povodne nikada. Kako sam puta pitao, bolio sam,
Potom pijem uvečer, dva put popijem. Popijem za to, ovdje za ručak. A na, u dom ne pijem nikad lijeku. Ne trošiš ništa? Nikad. Dobro si ti, Boga mi. Dobro si ti. Pa, zadovoljna sam, ja sam sve 91 godinu, samo otišao sad ovu godinu. Sad nastradala? Ja. A kakav ti je zdravlje bilo prije godinu? Eto, dobro mi. Odem ovim šabri, idem tim čelistom. Kad već sam kod njega dobro, samo sad eto što naskrao da je. Ti kad odeš, on se iznenadi, ole? Ne. samo eto sad što naskrao da je. A ovdje u selu ima li koja... Hata je tvoja došla iz Donje Orahovice, ja. A ima li ovdje u Dobrinićima ko ovako da je blizu tvojih godina? Ne znam. Nema? Ne. Nema, kaže. Umrle. Ima. Što je bilo sad, moje godište, bilo je šestro, sedro, sve je pomrlo, se evo sam sama stala od tu 33. Ti si njih sve nadživila, znaš. Ne znam oko od mene, ja znam svoje godine. Da. I znam ove što su bili moja godišta da su pomrli, sil si mene. To naša godišta tu 33. Ti si imala 20 godina kad se udala? 19. Ja. E. Kakav ti je bio taj život do 19. godine, kako ste živjeli u Arnautima, šta ste radili, kako se preživljavalo? Kako, koji svako, kako mogu bolje ko živio, uvijek nije jednako se živilo, neko bolje, neko gore. Da. A ja sam živila posljedno onako, uglavnom, pina nas je Peter uvalca. Jel se zemlja radila, jel se stoka čuvala? Ja, ovce imali, čuvali ovce. I zemlja se rodila, uvijek se rodila zemlja. Jesi li ti morala ko muško ovako zapit? Jesam vome, ja rodila. Odmah počela pomagat materi i odmah sve. A jesi radila one muške poslove? Oranje, sjep... Polje, kopale... Drva, svijeć, orat... Sve rodila, eto sve sam mogla. I ti si morala? Jo, odmah. Ah, Bože moj. Odmah. A jesu... Tvoja braća i sestre i ti, jeste li išli u školu kad ste bili djeca? Jesu išli jedan brat mi, onda je sve pomrlo mlado. Čuj, mlado pomrlo? Ja, a mene su pisali u školu, bio sam bila, šta znam, da sam napredan, prukna bila. Ozbiljno? Ja, rekla neću ići u školu i došla je doktor te, što neću, neko neću, kad jedna vidja mene, kao žena, doktor će... Unesimo mi nju kao u školu, mi će jedna što učiteljici, što kaže nas udrat od nosu, koliko je. O, narasla, jel? Ja, udrat od nosu, jel ako neće, pa što neš, ispisala me za 2 kile šećera. Ona, čuj to za 2 kile šećera. Rekne ga obovo je, eto ne uvidio načelat kad neće, ti nama uzmi 2 kile šećera i ispisat će me neš za kazni. Jesi vidio? I nisam išla, jesam išla u tečaj. Išla sam u tečaj, bio puče u tečaj. Išla sam 2 godine u tečaj i dobro sam bila učila, pošla bila. I ono, zarati i osta tečaj. Osta sve? Ja. To je onaj rat tamo, drugi svjetski? Drugi. Ja, kad si imala, znači imala si 7 do 10. 12 godina sam imala. E, 12 godina kad je završio rat? Ja. I onda prekinu, išla metep, išla u tečaj, sve kaj to prekine se sve. Jesi vidio? Je. I onda nisam išla u školu. Nisam ja išla u školu, brat mi jedan išao i od školu mi poginuo. A dvoje, ono je troje umrlo mlada. Je li istina da su prije cure i momci imali više mušterija, više momaka, više cura, pa birali? Pa prije bi, sad ne valjao. Što ne valjao? Sad je jedan momak, jedna cura i vodaju se. A mi da smo bili, nos je bilo... Nas je bilo 100 momaka za jednom čovu. Ja, pa malo mi to, ja, ne, kad, teško shvatite. Kad uveče budeš na ljušteni, oni valja od kobljaga odabrat, ko što odabrat kad imao puno, kobljaga sjenđe čaške od. Ja? I ti trani se njim jaške, oni drugog iza leđa udaraju mu, kobljaga leto što... A ono guraju ga, zarijevaju, ja? Ja, a ti kobljaga jaškeš. Pa kako si ti odabrala? O, to mi zabrala sam Mila, eto ne znači. Ja, pa eto, šta, i onda kad bi čovjek znao u životu šta sve ima. Ja, tako mi Bog propisao da
Ide mi 27 godina živila i hajde dalje. A vidi, eto imala si na faku u djeci. Ja. Puno djece, puno bogatstvo je tu. I hvala Bog svim zdravim živi. Ja. Još nije falilo ni jedno djece. I u volje si sa sinom i sa snahom. Ja, ovo mi pazite. Ovo mi bude najmlađi što sam s njime. Najmlađi sin, ja. Da. I brine se o tebi snaha i... Ja, i djeta njima, imao i on snahu svoju, ona imao svoju snahu. A kad si ti se udala? A? Kad si se ti udala? Jesi ti zatekla sve krvu i... Nijesam. A? Umrla je prije na dvije godine. Ozbiljno. Nisam ti odući. Jesi vidio? Ja nisam. Možda bi on bio pametniji da je mati bila živa. Ne znam, ma ja bo, ko je kakav... Ti ako si pametan, tebe ne mere niko, ako nije pametan, ne mere niko ni da pamet dovesti. Ne može ni motka pomoć. Ja. Ne može ni motka pomoć, rekao. Obilaze te ovdje tvoje kone? Obilaze. Obilaze me kone. Uvijek sam bila sa svakim, nije samo s konama. I u selu kad odim u drugo selo. Da. Odim, to na primjer imam tu djecu rasutu. Jedne po Brijesnici, jedne po Lojni, jedne po Srebniku, jedne. Kad odem tam, iz noža mi odlazi one kune njihove. Koji smo upoznali. Ja? Eti. A koga imaš u Srebreniku? Imam sina. Tamo oženjen, jel? Ja, odijelio se odavde otičom. Aha, a odakle oženjen, jel? Iz Srebrenika? Iz Čekanića. A iz Čekanića? Ja. Pa bio sam malo prije u Čekanića. Pa je u Djedoviće našao gore? Je li našao u Djedoviće? Ovi Hođička niko. A Hođičku našu? Ja. Dobro. Hođići im sam bio. Svi su dobri? Ja. Znači, imaš djece... Osmero. Svuda? Nekad. I hvala Bog, svi su mi zdravi i živi. Svi. I unuče od imam 23, 19 svoje, a 23 premčali. Joj, moja Iša, koliko je to potpuno. Za Bajram? Ja. Sad će Bajram. Jako Bog. Jel se skupite, jel dođu, jel... Nekad ne dođe, ne meze sabrat, nikad sve. Obaveze, jel da je život i poslovi. Nekad dođe jedno, nekad dvoje, nekad ispadaju uglavnom, ispadaju kog gljive, pogledaj. Kog gljive? Pogledaj. Ma, pomiješaš li ih kada, pobrčeš li? Ha? Pobrčeš li kad imena? Ne pobrčim. A, sve ih poznaš? Sve znam, sve oni još hvala Bog znam. Pa dobro, kako sve to zapamtiš, znam, puno ja, je sve, to. Znam, sve, mašala, ja od sada doktoru, pa pita meni doktor, je smijenjala pamet, rekao, no jesam nisam želila. Ja bih rekao, za osobom pameti želim vrije. Kako je to pitanje, znaš šta je mislio tu? Ha? Znaš šta je on tu mislio? Mislim ko već da nisam budala. Pa zato ti pitan, kako mu je to pitanje, Bože? Mislim da nisam budala, više ja smijenjala pamet, rekao, nisam Bože. Rekao, nisam želila mijenjati, kad niti svoje pameti dolazati. Jes, ali dobro je to pitanje, to je zanimljivo. A ja odem doktoru, vidim što idem internistu. Kad god odem, pita me sve koliko te godina, koliko ti godina sam šikati, ja. A on pita me da vidi znovu, ja sam u pameti. Ja, ako veli da nisi malo... Ja, ako doktore pitao sam nekada, pa ja te pitan da vidim, da vidim. Znači nije te mogo prevariti? Ja svoje godište znam, zasna kad mi miknu svoje godište znam sve. Znam, je to hvala Bogu, za sad... Ej, i meni je drago što sam te pronašao. I meni je drago što sam te upoznao, što sam te pronašao. A otle ti? Srebrenik. E? Srebrenik. Ej. Tamo je naša televizija, Tata Brada. Jesi čula za Tata Bradu? He? Jesi čula za naš TV kanal? Nijesam. Tata Brada. Nijesam. Moram kritiku vas nahu. Mora ti nekad pust da to pogledaš. U mene je sin u Srebreniku, to na Barama. E? Na Barama. Da, pa u komšiluku mu. Da. Ja, ja sam blizu. Ja. Znači na Barama dole. Ja, dole. Eto gredlje njegova meda. Ozbiljno. Njegova ograda i gredlje to je jedna. Pa su on je skroz blizu. To ja. On je skroz dolu grad. Koliko je dugo u Srebreniku? He? Koliko je dugo tamo? Koliko je? Koliko dugo živi tamo? Dugo. Koliko ti je najstarije dijete ima godina? 55. godište? Ja. Pa 70 godina sad će. Ha? Sad će mu 70? 69? Ja, 68. 68, sad je 2024. Ja. 69? Ja, to je prvi, a ovo je što je u Srebreniku.
On je 61. A mati ti je živa 95. 93. Kad je ona rođena, znaš? Ne znam kad je. A da li si ti... Neko 9. godište bilo, to znam prije, to se stavio. 1909. Ja nekako to su tako ono za... Ti si zapamtila svašta. Svašta si zapamtila. Ti si svašta zapamtila. Zapamtila sam, ne to je ni prvi neki rat, od 12 godina što je bio. Ja? Evo mi je sad drugi i više, Bože, ne upamtila više. A da li si upisana na vrijeme? Ha? Da li su te upisali na vrijeme? Kad si se rodila, da li su te upisali? Jesu. Da neko nisi bila još starija? Ne. Nije bilo pilić, odmah pilić. Da. Jesam, ne, ja sam 33. godište i... Maša. A mati mi je tačno u 93. umrla. Maša. Znači ona je zapamtila puno. Jo. Svašta. Ja. Ona je zapamtila tri rata. Ja, neki prijašnji. Ja. Prvi svjetski, drugi svjetski. Ja sam dovoljtan. Da. Ja sam dovoljtan. Ne daj Bože, ole nikome. Ne daj Bože, tako da ga ne pamtio više nikom. Niko. Dobro si, Bogan. Dobro si. Jesu lako išla u njivu radila do skora? Ne, pa prije tri godine. Radila? Porodila i drugom išla i sebi, i podancama išla. Ti si imala 90? Ha? 90 godina si imala i radila. Pa eto do skora. Moja iša. Sad kako sam se počela percovat, nisam išla. Ja. 36 godine sijala sebi i rodila. A jesi držala i krave i... Krave držala, jesmo držala uvijek goveda imala. Moga mi si vrijedna, Boga. Pitam je znao li tata brat, kaže, ba nije baš to, ne zna baš. Rekao, mora ti snaha pokazat. Znamo mi. Nek ti snaha pokaže kad bude i tvoja ova priča. Aha. Nek ti snaha pokaže kad bude tvoja priča. Kad budemo ovo pokazali, kad budemo napravili. Ja. Boga mi da se ne urekne. Dobro. Ja. Evo što stiše, hvala Bogu dragom, za sad mom, i da mi je lako voda mi umrije tu pameti. Ja, da se ne pati čovjek. Ja, i uvoj pameti da ne mijenjam pameti. Ja, ono kako kažu, viče, posenijelilo. Znači, ti se ne daš, ti si doktora zeznula. Boga mi ja išao. A kako čovjek doživi tvoje godine? Jel hrana, jel piće? Jesu ti cigare trošila? Nijesam. Znaš kako je bilo mene? Jesam je bio čovjek cijel da nauči i pušta. Ono boj, kako je pošao šao rat, išao tu da mene sa radićem ženom. I pušila ona i oni su zajedno u mene dolazila, ona dolazila tu pila kajvu. I ona je njega natjerala, da on natjerao i mene da ja opušim. Ja? Pa da ja opušim. Ja nisam ćela, pa ja neću i morala sam. Kad je on umro, onda sam ja odustala se, što niti pušit, niti imam penzije, niti pušila. A šta si najviše vola jest? Ha? A šta si najviše jela? Šta si najviše, znači šta si jela najviše? Najviše sam jela pasovna, uvijek sam volila. To je kukuruza. Ja, žito. I eto krava kad se muze, to sam najvolila i meso i to sve. A, meso. Može li se i sad meso jest? Moram i sad. Pa kako šećer, kako masnoće? Ne imam ni masnoće, ni šećer. Jesi vidi? Ne imam ništa ne imam. Ni šećera, ni masnoće. Pa ti si kod ren. Pa eto, glavnom, što se tiče... Samo što sam sad nastrodala, ono mi je sve opet pred godinu prizadovoljna. Da. Sa zdravljom bila, a jebo mi je Bog dao. Pa šta su ti rekli doktori, imao šanse da prohodaš? Pa rekli su mi kao vjage, ali eto, poteke, moram lako zidom, žiđem do nahodnika. Da. Aha, ono, držiš se? Ja, držim se, a ne bi nakon ne, da se pustim ko prije, ne bi mogla. A jesu ono tvoja kolica u garaži? Jesu. Vidio sam tam parkirana. Ja sam jako lica, idem, ona mene dovuče, odem metnu ukola kolica kad hoću doktoru. I onda ona sjedem kolica na mene vuče, ne mogla mu pomoći, koliko bi mogla žišnji do njegovu namerovi, koliko. Da. Samo zidom, eto mora biti dok imao zid, ako imao zid, dok ću ići
zidom. A kad kažeš ona, to misliš na snahu? Ha? Kad kažeš ona te vozi, to je snaha, jeli? Ja. Dobra ti snaha. Dobra, ja. Uj, dobro ti. Pa hvali malo, nemoj da ja tražim. Pa hvali mi da... Ja. Ne mreć hvala koliko bi hvala, hvala da budu ljezne ko nam meni. Nemoj, i... znaš šta, reće da te ja navodim da pohvališ, nemoj sama pohvali. Pa ne oči, ja bih hvalim svađi, sam ne smijem. Ne smiješ puno, jel? Ja pa hvala kod doktora. I mi se zovci kada je kao dobra tebi, dobra i meni. Ako ne vjerujem ko bi dobro. To je neki doktor opasa. Ja njom povolak, pita me ko ti je, ovo reko snaha. Ko ja mislio o siri, ko bolje reko oščeri. Ko zono me kada je tebi dobra, dobra i meni. Ko ne vjerujem i tebi, reko ne moram tebi. Ne vjerujem reci. Odvod, ja sam im pato teci mi. Pa zato i kaže, malo odvadi, malo odvadi. To teci mi, pa mi ostavim djeta. A najmlađa je ti snaha? Ja. Koliko imaš snaha? Četiri. Mašala. Mašala. Četiri snaje, četiri zeta. Četiri snaje, čekaj, tu je sad osmero djeci, nije devetero. Osmero. Ja čuniju da je devetero rodila. Osmero. Ja po brku, haman, ne ima. I ja malo, haman malo. Godine. Mora se pratiti. Jole? Jo. Kako ti dobro čuješ, dobro? Kako oči, kako vid, kako? Stavno. Ne vidim, išta sam doktoru. Išla sam doktoru da uzmem naočare. Da. I doktor mi rekao da nema za mene naočara. Samo da bi trebala perta tobalka. A, da ideš na lasere. Ja. Ja, da ti to malo... Da bi trebala perta tobalka. Drugi mi vidio, što ćeš pesovat, ne vidim nije, ja sam pesom do rugodnama sam i nisam. Eto, malo vidim, nekad malo ne vidim. Eto. A dobro i nećem, a ne mogu da se svašta ni čuti. Dobro ti čuješ, sve si čuva što sam pitao. Jesam. Eto onda, znači dobro čuješ. E sad, kako ono kažu, ako mu ne godi što ga pita, onda se pravi da ne čuje. Ja, a ja sam se... A napraviš li se kad da ne čuješ? Ha? A napraviš li se kad da ne čuješ? Jel se kad napraviš da ne čuješ? Ne pravim se. Ja se ne pravim, ja ono što ja se ne pravim se. Što čujem, što vidim, što se uznam, ne pravim se joj. Da. No, ono, ne smiješ ti se dala samo sebe pravim dobro. Dobro si. Ja. Dobro si. Ono bi rekao, da, nešto, onako, uvijekaj, ono što ti je, kako znaš, nakon nek ide do kraja. Treba, jel da uvijek pazit? Uvijek pazit šta se govori. Ja, što joj. I pa ljava pati, što ću si govoriti. Tako je. Jer što ide na usta, ne ide više u ta. Nema vratit? Nema, nego dobro misliš šta ćeš kome rijeti, šta ćeš kome... A, nema progutat nazad. Ja. A ja da što stiče, svako mi dobar. Volim svakoga. Volim zgod i životnih, a ona, zgod koga ima, mešte nema onog što ja ne volim. E, dobro si. I djeca mene svaša ja vole, nikog dodim djeca to meni, koji stukam sam i dobro progovorit, svako mi ćete dobro, svako vjetar. Dobro, mašala. Hajde još samo da ti pitam, kakav ti je apetit? Za jest, ja. Ja? Mogu jest. Znači, može još, rekla sam malo prije, voliš meso. Mogu. Znači, ima apetita još. Mogu svašta. Jer kaže, ono, tu zdravlje ulazi. Ja, mogu se sliče jest, mogu. Hvala Bogu. Rad ne mogu, jest mogu, rad ne mogu. Dosta si radila, 90 godina. Radila sam sve, samo da ovo malo što prikraj sad. Pojera, oni u djecu, oralo se, kopalo se, sve se radilo s godinom. Ja. A ima li mesa ovako? Ima. Nabaviš li? Zakolje li se šta? Ima Boga, ha? Zakolje li se šta? Osuši li se šta? Sušimo, imam. Ja te sušam sebi, imamo to. Pa, jesu to djeca napravili, si ti to napravila prije? Nisam joj to cijelo napraviti. Prije nešto si nastradala? Nije, djete napravila. Ja? Djeca nije. Ali voliš to? Ja. Dobro. Imao svega, samo da je biti zdravo, samo da je zdravlja, svega će biti. E, to ti je dobro, to ti je dobro. Ako ne moramo, mi joj stara za oče, mlađi i namaknuće i joj su povešli. Ti si zaradila penziju?
Ne, ne, zaradila si sa djecom, kod djece, za života, jesam, radom. Ja sam, ja znam ja šta ti govoriš da nemaš, nego jesam, zaradila si sebi. Sam, a što se tiče ovoga, imam cijet četiri, bolje mi je nek čer, ne mere nego u kućeri, a voli mi ko njihore. A odakle ti je snaha? Ona je... Nije iz Donje Orahovice? Nije, čekaj, čekaj, ona je iz Cerski. A Cerska? Cerska? Kad je rad bio. Da. Pa bila u Srebrenici. Da. I tako naše se. Dobro si Boga. Dobra. Jesi vidjela tvoje na fake? Jo. Pa ti imam prilove, bolje odakove naše. Pa vidi, ja tebi govorim, iz svih tih taksirata u životu, znači našli ste se. Ja. I ona valja tebi, tebi dobro, ja evo sad. Ja ti imam one tri i one su dobre, ali ovo je najbolje. Pa ona ti najbliža. Ovo je najbolje, najmoto. Najbliža ti. A najdalje, treba ovoj. Zato ovi su bliže trebali da me bolje voli, a... Pa čekaj, zar ti nije ona s tobom ovdje? Pa ja sam bila tamo u kući. Aha. I onda kako sam nas kradala, odšla u bolnicu, ona je mene digla iz bolnice i vode me dovela. Iz bolnice. A tam sam bila u kući. A ova kuća do vas? Aha. Ovo je kuća Nježna. Dobro. I ona je tu mene dovela i dok da ću biti, ne znam, glavnom godinu sam evo namijela. I kad reknu, ajde, bit će dalje. A imala napretka? I će dalje. U godinu dana. Kako je bilo, jel? Kad bude, eto, drugog maja sam nas pravodala. Znači, nema još godina. Sad, drugog maja, kad ti ima još dva mjeseca, ne? Da. Polako. Nema, ni dvog. Ja, ma manji. Ja. Sad će april, dobro si. I drugi je tam bio rođen dan, 5. maja, i oko 5 primao se više. Oće reko doći, će ti ita traomicu, svoje moje, a on je na Sloveniji. I ja sam ti don upala, prije nad vodom, eto, jer to je njegovog rođendana. Kad je tebi rođendan? Meni je decembra, 13. decembra. Septembra. Kaže snaha septembar. Decembar. Septembar. Decembar ti. Uglavnom 13. Nije bio snijeg kad se rodila. Nije snijeg bio kad se rodila. Ljeto bilo. Kad se krompir kopao, ti se rodila. Ja se vidu, ko kaže, jednom kaže, neki pitu, kad ste se rodila, kao ustrašne. Pa ti si kaže, možda ustrašne, kaže. Je u tebi bilo tako? Nije, ja ne znam kad me rodila sam. A ne, jesu ti svoju djecu rodila ustrašnja? Nije sam, ja. U bolnici si, jel? Sva je zira, ha? Jesu u bolnici svoju djecu? Pa gdje si radila djecu? Šekovci. Jesi sama? Sama, Šekovci. Jesi imala babicu makar? Jesi imala babicu kako da ti pomogne? Šekovci iz roda, sve osmjera, nikam doktorovci. Jel ti ko pomogu? Nije nikom. Babica? Bog. Ko ona, baba? Nije, baba bude dijetu kad treba da bude. Ja? A sama se prvim. Laj, ozbiljno. Samo kad treba da dijete vam, onda trožim vam. A potiče je sve osmjerom. A, Bože. Jeste, znači, koliko je taj život bio teži i tad? Ha? Koliko je život bio težak tada? Sad je ženama, jel je lakše, jel? Ja. Mi prije bilo ni doktor, a moja sam bila i doktor onda koji će, ali eto, brat, ja nijesam doktor, išla osmjera rodila sve potiče. Danas, kopao žito i donesi vreme drvo i sutra sve porodi. Ej, Bože dragi. E, tako je, i hvala Boga. S nogu, znači porodi se s nogu. Ja, uvodajući ga ovdje. A Bože dragi. Ništa, a Iša moja, ja. Hvala ti na razgovoru. I tebi hvala, da bude zdrav još i puno godina, ako Bog da. Amin. I da te sreća prati u svakom. Amin. Amin. Hoćeš posalamit, ti svoj si bija. Hoćeš posalamit svoje djecu? Hoćem. Al sve ih moraš nabrojat. Aj, more. Ajde, bujru. Po jedno, jel? A eto, sve. Sve. Po jedno je znako sve. Kako ti želiš? Ti kako hoćeš, uglavnom reći Bio mogla sve nabrojati imenom? Ti. Hajde da čujemo. Prvo Mustafa, drugo Šureta, treće Refija, četvrto Zera, peto Odem, šesto Hedija, osmo, sedmo
Za odem. Hrustu si preskočila? Hrustam. Onda Ramo usmi. I Ramo je usmi. Ramo, znači Ramo je tu. Ja. E, dobro. I selamiš, jolde dalje. Ja. Snahe, ja. Zetove. Ja, zetove. Ne moraš imena, jolde. I seri, sve. I unučad, i ja, praunučad. Ja, praunučad sve što god imam. Hoće biti uskoro kako pra-praunče? Hoće biti pra-praunče? Ne, no sad... Bijela pčela hoće biti? Neće biti zadovoljno. Neće? Kako? Ha? Kako? Mustafinu je 21, 2 godine. Hoće? Praunuka ima 21 godinu. 22. Ja, ja. Mašala iš. Praunuka. Unuka, ja. Od sina unuka. Da, ja, te... sin bi mogao postati, znači, imao onaj pradjed. Da se sve dovoljati, gledaju se ovo penje. Pa i sa obine. Ja. Ja, da. Neće, a žure, ja. Ne žure nešto. Ja, a ono, ako lene cretne, sve je krenuke. Kako tebe nisu udali prije 19. Nisam. Ja kad snimam ovako, sve kaže udala se s 14, 15, sa 16. Ja sam, eto, za 4 mjeseca pa 19 punije. Pa zato ti pitan kako to uspjede, da te obiđe prije. Eto, nije sudna. Kad bude sudna i ženi se, i doji se, i mreji se, i sve. I sve. To god je. Dobro si. Allah ima anet. Eto, bude zdrav, iži ako Bogu doji. I ti da mi zapamtiš još puno uzdravlja. Rekao mi je doktor, ovi intervista, kad me pitao koliko je godina, reknem, kaže, ićeš li ovako u stu. A kad sam ovdje išla za mnom u tu, pa me prigledao, viće meni, koliko imaš njena godina, rekao, 90. sam godin, rekao. Rekao, 90. Kaže, došlo da ti reknem koliko ćeš živiti. Rekao, nisi ti Bog, rekao, ni ja Bog, rekao, niko ozvao, ni tebi, ni meni. Kaže, znam ja koliko ćeš živiti. Rekao, a on se osmijao, a boli me, koliko? Rekao, kaže, još 15 godina. On im rekao, 15 godina, rekao, 100 nam je. Mašala. A ja, prizadovo mi. Znači, 105 pa opet. Ja, rekao tako. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.